Maja odlazi na poligrafsko ispitivanje. Uskoro će se saznati istina. Na ovo svi čekaju s nestrpljenjem. Maja Marinković je pročitala pismo velikog šefa koje je stiglo u Belu kuću, a tema je upravo ona i njeno poligrafsko ispitivanje. Dragi zadrugari, s obzirom na to da je Maja prihvatila poligrafsko ispitivanje, vreme je da se uputi ka kapiji i ode na poligraf. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Poligrafsko ispitivanje večeras će obaviti licencirani poligrafista detektivske agencije, a sva dešavanja vezana za Janjuša i Maju možete pratiti na kanalu Centar dešavanja, jer ćete biti blagovremeno obavešteni o svemu.